U temi jutra govorimo o aktivnostima pozorištanceta Maslačak iz Bijeljine. Moja gošća u studiju je Marija Ćosić, ona je glumica u pozorištancetu. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. I dobrodošli u jutarnji program. Hvala. Ajde sad ovako, rezimirat ćemo ovu nedelju. Za nama bila je Dečija nedelja. Vi ste bili aktivni, jel tako? Naravno, Pregršt. Svake godine, da. Tu je puno interesantnih događaja vezanih za decu i za njihove aktivnosti. Mi kao Dečije pozorište, jedino u našem regionu, naravno uvek imamo pune ruke posla u ovoj nedelji, mada i u ovom periodu. Ali ova nedelja je bila puna gostovanja i osvrnut ćemo se i na ovaj aktualan festival naš ovde u Bijeljini, Čupava bajka, koji organizuje Centar za kulturu Semberija. Mi smo naravno na tom festivalu kao domaćini uvek prisutni. Nastupali smo sinoć sa predstavom Carevo novo odelo, koji je pisao Jovica Tišma, koji nam je pisao većinu predstava za taj neki uzrast. I ne znam, danas je posljednja predstava u 12 sati. Ne znamo šta smo dobili od nagrade, ali nečemu se sigurno nadamo. I to je to što se tiče našeg grada. Ali smo imali puno gostovanja u regionu. Bili smo u 2-3 vrtića kao gosti. Nastupili smo sa predstavama za manji uzrast, jer oni nemaju baš koncentraciju za ove malo duže predstave. Ali su se radovali kao i uvek i ova nedelja im je puna događaja, pa im je tako bilo zanimljivo da dočekaju i nas. Jel se razlikuju mališani od podneblja do podneblja? Kako da, reaguju? Da, da. Ove nedelje smo također bili u nekim, da kažem, ruralnim sredinama gde deca nemaju baš prilike kao da vide sve to. Da, kao na primjer naša deca u Bijeljini koji imaju svake nedelje predstavu. I mogu vam reći, naravno da nam je zadovoljstvo da igramo za svu decu, ali ta deca imaju neku posebnu draž zato što su im onako sjeju im oči, otvorene su. Oni prvi put, vidite decu koja prvi put vide ljude uopšte u kostimima ili im prvi put otvarate te senzore, mašte da oni sad vide nešto na sceni što oni u stvari treba da zamišljaju da su tamo, da li u šumi, da li u dvorcu. I to je onako za nas jedno baš prijatno iskustvo u odnosu na scenu. Scena ima već druge čari. Aj, probat ću sad malo da personalizujemo ovaj razgovor. Govorit ćemo i o aktivnostima, naravno, i pozorišta i Maslačka generalno, ali je li teže stvarati za malu decu ili za odraslu publiku? Ja negde mislim da je teže za decu. Ja ne znam odgovor na to pitanje jer ne radim u pozorištu za odrasle. Ali na osnovu iskustva kolega vaših, da, mislim, sigurno ste u kontaktu. To je čuveno pitanje nama koji postavljaju. Ja nisam igrala za odrasle, ali verujem da ne znam, sve ima svoju težinu, verovatno. Meni je lakše igrati za decu, zato što je tu iskrenost na sceni naravno najbitnija, jer je, to smo ponovili puno puta čak i ovdje u vašem studiju, da kod njih nema laži. Tako da je tu vrlo, vrlo čista situacija. Kada se vi zabavljate na sceni i oni se sigurno zabavljaju. Koje su metode da oslušnete decu? Nekako kad ste na sceni, kad igrate pred odraslom publikom, mislim, verovatno se primeti i atmosfera i osjeti se negde to. A kako je to kod dece? Oni često budu nekultivisani, pogotovo ako je to neko rano doba. Juče smo igrali u Loparama. Da, i oni su juče, na primjer, toliko učestvovali. Igrali smo Alisu u zemlji čuda, koja onako sama po sebi baš mora čisto da im se prikaže da je ona zaspala pa se probudila. Oni su toliko učestvovali. Mislim, oni su pravili galamu, ali ne iz loše namere. Oni su toliko učestvovali da objasne šta je bilo, kako je bilo. U stvari, oni su gledali Carevo novo odelo. Da. I oni su toliko da učestvovali da sad objasne tom caru da krojačica laže. Da, i tako, mislim, učestvuju oni, nema tu polemike, ali nekada, kada su tu u pitanju lektire, kada učitelji idu sa njima, oni njima naravno ne dozvoljavaju. Ima tu svačega, mislim, i uče kako da se ponašaju kada idu sa odraslima ili sa starateljima nekima koji ih vode, kada idu sami, prepušteni su. Ali sve je to deo te predstave i te predstave u stvari zavise i od njih, kojim će tokom ići, zato što oni vode i energiju,
oni vode neko raspoloženje, da li će to biti bučna predstava ili neće, to je sve do njih. Mislim, to je jedan živi proces i nijedna nije ista, naravno. Carevo novo odelo je premijera, je li tako? Ne. Nije? Ne. Onda je predstava... Čupava bajka je premijera. Na Čupavoj bajci ne moraju da se igraju. To je festival na kome se ne moraju da se igraju premijere. To je predstava koja je bila na našem repertoaru. To je jedna od starijih predstava našeg pozorišta, samo što je imala, doživjela je tri postave. Ovo je treća postava koja sada igra. Jedan period je bila iskinuta sa repertoara, odnosno nije imalo vremena da se igra. Da se radi. Da. Sada je baš živa ovih dve godine. Igra se i po školama kao... nije ona u stvari lektira, ali se igra po školama za školski uzrast. Oni organizovano dolaze iz škola Republike Srpske po centrima za kulturu u njihovim gradovima i jednom u polugodištu znači proleće, jednom u jesen. Ona se igrala pre godinu dana, ali ima škola, evo kao što je Lopare ili kao što je, ne znam, sad ima nekih mesta, to imam spisak već, ne znam, na pamet, koje nisu uspjele da gledaju, pa im onda nadoknađujemo. Ali u ovom trenutku, sad ove jeseni, ministarstvo je odobrilo i mi igramo predstavu za škole, ali su zemlje čuda. Ja sam zastala kod reči premijera. Probala sam da izvučemo ono što je aktualno, što će biti, pa ajde da malo govorimo o budućnosti. Može i to. Ono što planiramo, jednom, znaju naši sugrađani, jednom godišnje, odnosno jednom u polugodište, to je jesen otprilike, izbacujemo, da kažem, nekim žargonom pozorišnim, jednu premijeru. Malo nam je sada gužva i haos, ali već smo počeli i izbacili smo na svoj Facebook profil da smo počeli sa čitajućim probama. Znači, pripremamo nešto novo. Evo, sad ovdje kod vas možemo da i to kažemo. Da. To je Aladin, da, Aladin i Čarobna lampa. Da. Također je pisao Jovica Tišma. Ta predstava je bila gotova letos napisana, ali smo počeli tek sada je radimo. Rade se kostimi, scenografija i tako dalje. Očekujemo, mada je to mali period, ja sam onako optimista, ali ne znam da li će... Jeste spremili čilim? Ja sad ne znam, to ćemo morati režisera, ja nisam nešto u toku skroz tih radova, ali očekujemo da će biti premijera krajem novembra, valjda ćemo uspjeti. Da. Nova godina, sad da li ovo možda histerično zvuči, nenormalno da razgovaramo o novogodišnjem repertoaru, mada i nije, evo, polako ulazimo u pretposlednji mjesec. A vi se i pripremate fino za te novogodišnje aktivnosti, e tad će biti pune ruke posla. Šta je na programu? Kakve su to? Ja sam čula, odali ste mi tajnu da su tu i neki paketići, poklončići, pa eto. Da, kao i svake godine, kad krene taj septembar, oktobar, nama se čini da je to daleko, ali to za čas prođe. I mi već imamo upite, da kažem, za novu godinu gradova iz šireg i daljeg okruženja. Na što sam se jala ježila, jer mi još nismo ni ovaj projekat koji treba ove jeseni da završimo, a završili, ali tako je kako je. Da, nove godine se naši mališani posebno raduju, ali i mi kao dečje pozorište. Naravno, to su predstave koje na kraju imaju tog Deda Mraza, koje deca čekaju, poklončiće i svu radost i magiju koje uopšte ti praznici donose. Tako da smo i mi pod tom magijom i kao i svi vi, ali i mi koji radimo sa decom. Tako da novu godinu iščekujemo, naravno i s osmehom na lica, ali i onako sa psihičkim i fizičkim pripremama. Da, i nadamo se da će sve proći kako treba. Tu je gomila predstava koja inače igramo i deca vole. I verovatno će biti i nešto novo, ali ja za sada ne mogu ni da vam otkrivam, a čuvat ćemo nešto ko zna iznenađenje, a i ne znam baš sve detalje još. Kakva je posvećenost od regije do regije? Što se tiče našeg Centra za kulturu, mi smo tu godinama stvarali ovu publiku nekada mukotrpnim radom, a sada već je to lakše.
I mi smo ovde jako zadovoljni, znači imamo ustaljenu publiku, nedelja u 12, to je termin koji igramo već 8-9 godina. Ove godine inače ćemo slaviti kao pozorište, još to da dodam, 10 godina, nekad u decembru nam je rođendan, pa ćemo i to blagovremeno objaviti kakvo ćemo iznenađenje i neki, kao da kažemo, poklon napraviti za naše najmlađe sugrađane. A što se tiče regiona, zavisi od grada do grada. Gde publika nije negovana, tu treba malo posla, strpljenja, a gde jeste, to se takođe odmah vidi kada uđete u salu i kada počnete da igrate, to se odmah vidi da li je to grad gde dolaze pozorište i deca gledaju ili ne. Ali navikli smo na sve, tako da drago nam je da su deca srećne, da gledaju predstave, da mi možemo od toga da živimo, da kažem, dobro, i da ih usrećujemo, njih. Tako da nismo ni politički opredeljeni, ni privatno smo pozorište, tako da imamo neke olakšice u tom smislu da ne moramo da radimo nešto što ne moramo. Da, jasno, potpuno jasno. Negde vi kao neko ko učestvuje toliko intenzivno, aktivno u svemu tomu, u svim tim pričama kroz te doživljaje sa decom, šta vam je ovako najveći utisak celokupnog rada do sad? Ne mora se odnosi samo na mesto radno, mesto gde radite, ajde to ćemo tako da nazovemo, ali kako se vi osjećate danas nakon toliko godina rada sa decom? Razgovarala sam sa jednim vašim kolegom, on je muškarac, pa možda to doživljava drugačije, ali vi kao žena, kakve impresije imate na kraju dana? Da. Ja inače imam dva muška deta kod kuće, tako da nemam nekih većih emocija i tako dalje, pokazivanja u toku dana. Ali radim osim što radim za decu, radim i sa puno dece. Ja sam najstarija, naravno, u ovom kolektivu, pa sam i neki organizator i, da kažemo, lider. Ne volim da me zovu šef, zato što radim sa njima, pa mi je to malo, mislim da u ovom poslu kvarilo bi neki naš odnos, ali na kraju dana mi je puno srce. Oni mene podmlađuju, mene lično, i u kondiciji sam mnogo veća nego što bi bila da radim neki drugi posao. I puno više imam istrpljenja i mame mi osmeh na lice i ta putovanja i sve dogodovštine koje se događaju. Zahvalna sam u stvari na ovom poslu i Bogu i svemu. Tako da jako sam zadovoljna sa svojim poslom i njima kojima radim. Eto je sjajna poruka, to sam negde priželjkivala da čujem i da izvučemo to za sam kraj ovog razgovora. Puno vam hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa, pa se nadam da se vidimo negde oko nove godine i to sa bogatijim tim programom i da imamo šta da najavimo još.